Pozdrav, dragi moji, dobar vam dan. Kanal Bajkine Dekine Kuhinje, dobrodošli. Danas ćemo napraviti jedan brz recept, otprilike za nekih 20 minuta. Znači, nešto najprostije što može da bude. Evo, za vas mlade, kanal je namenjen mladima, svim onim neiskusnima, koji prvi put žele nešto da spreme svoje porodici ili jednostavno su samci pa žele nešto na brzinu, a u pitanju je pileća džigerica. Znači, pileća džigerica, kako je spremiti na brzaka, ali ono na brzaka, zaista na brzaka, potrebno su vam samo dve, odnosno tri namirnice. E, eto, ostanite do kraja, pogledajte ovaj divan film na kanalu Nasmene bake, da nekom smeta, neko voli moj osmeh, ali ja sam tako naučila i vas i sebe i normalno i kad me sretnete na ulici i prepoznate me, javite se, uvijek ćete dobiti osmeh od bake. Idemo naučiti još jedan lep recept. Dobrodošli na kanal Bakine kuhinje. Da vidimo o čemu se radi. Da. U pitanju je pileća džigerica. Pogledajte. Kako mami. Još nije ni pažena. Pileću džigericu isecite malo na manje komade. Ne mora biti jako velika. E, znači isecite je bar na pola. Pa još na pola. Znači na četiri dela. Nemojte je soliti. Stavite ulja, neka ima moča, i na tihoj vatri. Znači jedno 5-6 minuta neka vam finost iznizda. A onda je zapecite. Nije potrebno više od 15 minuta. I naša džigerica će biti gotova. Pa hajdemo. Idemo za šporet kod bake. Družite se i danas do kraja, obavezno, nemojte mi se razbežati. Džigericu dinzdajte, možete dodati jedno dve kašike vode i dinzdajte jednu desetinu minuta. Evo šta, čim bude isparila tečnost, posolit ćemo i to je gotovo. Evo, džigerica nam se propržila, sad ćemo da je izvadimo i tu ćemo da propržimo malo luk. Luk neka bude jednako poluživ. Posolite džigericu po ukusu. Evo je naša džigerica. U istoj masnoći malo, samo 2 minuta prepržite luk. Wow! Kako je ovo samo dobro da znate. Obavezno probajte. Svi vi početnici koji ne znate kako napraviti pileću džigericu. Nije skupo. Baš jednostavno. Fantastičan recept. Recept brz za 15 minuta. Lepote. Wow. Traži moj bili ruk. Znači, u istoj masnoći spustite luk, ma minuta dva, samo koliko da može da bude poluživ. Istresite sve iz tiganja i prekrijte džigericu. I tako odmah to proservirajte. To je ono pravo. Napravite. Eto, probajte bakine recept. Duše bakine. To je sve za danas. Brza brzina. Čujemo se ujutru sa novim receptom. Prijavljujte se, družite se, pišite i ostavite neki komentar lijep. Volim da čitam komentare. Možete i da me kritikujete. Samo isključivo u vezi recepta.
čekam vas sutra ujutru dotle. Molimo se Bogu da nam Bog podari samo da budemo zdravi. I tebi se, Bože, molim samo, sačuvaj nas od teške bolesti. Nije uvek sve na nama. Ipak je Bog koji to odlučuje. Hvala vam još jednom za lepo druženje. Čujemo se sutra ujutru ponovo. Božjom pomoću. Nadam se. Došli bake.